Oho, šta je to? Pa to je žvaka, baš cool. A šta ima ostali? Nemoguće. Oho, moje pakovanje je veće. Ne mogu da verujem. Ovo je najveće pakovanje. Unutra ima toliko žvaka. Jedva čekam da probam. Da, Jennifer počinje tačno. Dobro, odmah ću da probam. Ukus ni loš. Da, to je slatko. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Tako je mali. Daj mi par minuta i pokazat ću ti stvarno dobar balon. Dakle, napunit ću s ovim prahom. Da, kako ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Jeste vidjeli? Da, Dustine, bravo. Okej, sad ja. Joj, kako je ova kutija teška. Okej, sipat ću sve u usta. Koliko praška ima unutra. Nemoguće. Vanessa, kako ćeš sve to samo da pojedeš? Ma sve u redu sa mnom. Ovdje je ostalo još malo. Odlično. A sad je vreme da napravim balon. Ups, ovo nisam očekivala. Mali kolač. Kod mene srednji. Tako je sladak. A ja opet imam najveće jelo. Cool. Da, tačno, Jennifer. Da, ja počinjem. Ovo je tako ukusno. Baš mi se sviđa. Cool. To je to, sve sam pojela. Znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam. O ne. Štapić je ispao. A šta je unutra? Wow. Unutra je gomila marshmallova. Zapravo smislio sam kako da pojedem svoj kolač. Stavit ću ga u šerpu i preliti vrućim mlekom. O da, čokolada se otopila i sad imam prelepo čokoladno piće. Ovo je kakao sa marshmallovom. Šta može biti bolje? Ukus je fantastičan. To je to. Ko je ostao? Vanessa. Konačno. Probat ću prvo ovu veliku bombonu. Da, to je divno. Obožavam M&M's. Oduševljena sam. Hoću još. Koliko čokolade. Cool. Idemo dalje. Uzet ću još jednu bombonu. Wow. Blago meni. Ovo je pravi užitak. Super. Nastavit ću da jedem bombone. Planiram da pojedem svaku. To je to. A sad je vreme da probam sam Cake Pops. Kako je težak. Šta da radim? Znam. Imam rentgen. Da, baš je cool. Hajde da pogledamo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Unutra je gomila M&M's bombona. Treba ih odmah izvaditi. Ali kako? Čokolada je previše tvrda. Ne može da se zagrize. Tačno. Sad ću pokušati da razbijem čokoladu. Nije uspelo. Okej. Onda ću preseći čokoladu katanom. Ne, čak ni to nije uspelo. Dobro, onda ide dinamit. Hajde da probamo. Uspelo je. Ne? Ljudi, šta da radim? Ovo je nemoguće. Vanessa, daj to ovamo. Pokušat ćemo zajedno. Gledaj, uspelo je. Super! Navolite! O da! Zajedno smo mnogo jači. Hvala! Ovo je Skittles koktel. Cool! Tako je mali. A kod Dustina? Da, kod mene srednja čaša. A kod Jennifer?
A kod Jennifer je najveća. Blago meni. Jedva čekam da probam. Ali počinje Vanessa. Da, nema problema. Odmah ću da probam. Kako ukusno. I ove kuglice su baš ekstra. Jednu ću da bacim u Dustina. To je bilo zabavno. Ok, hajde, sada ti. Odlično. Jedva čekam da probam. Bila si u pravu. Ovo je zaista ukusno. Juice balls. Gledajte kako puca. Cool. A da li ima još koktela? O ne, nemoguće. Izgleda da sam sve popio. I ostale su samo kuglice. Onda moram brzo da ih pojedem. Ekstra. To je to. Sada Jennifer. Da, odmah ću da probam. Pravo uživancija. Sviđa mi se. Moram da popijem sav koktel. Eto. A sada da pojedem ove kuglice. Uzet ću je rukama. Tako je mekana i slatka i sočna. Da, ovo je čak bolje nego što sam zamišljala. Cool. A sada sljedeća. Neverovatno. Šta je društvo? Hoćete i vi? Pa šta čekate? Onda navalite. Ješćemo zajedno. Nije mi žao. Ozbiljno? Ja imam srednju porciju. Cool. O, da. Ja sam opet dobila najveću porciju. Šta je? Jao, da, tačno. Počinje onaj ko je dobio najmanje. Da, i to sam ja. Ok, probat ću prvo jednu čokoladnu špagetu. A mislim, imam samo jednu. Baš je ukusna. O ne! Hej, pazi šta radiš. Daj, ne ljuti se. Okej. Vreme je da probam svoje čokoladne nudle. Nisam očekivao da su toliko ukusne. Baš mi se sviđa ukus. Ostalo mi je malo čokolade na rukama. Sad ću je polizati. Prelepo. Imam ideju. Sad ću da istopim svoje nudle. Hajde. Eto, dobio sam vruću čokoladu. Sipat ću je u čašu. Tako je. A sada ukrašavam sve šlagom. O da, to će biti jako ukusno, 100%. Ubacujem slamku i mogu da probam. Gledajte, devojke. Fantastično. Hej, šta čekaš, Jennifer? Hajde, sad si ti na redu. Da. Odmah ću da probam svoje divne čokoladne nudle. Da, ukus je fantastičan. Bili ste u pravu. Ali, viljuško, to ide presporo. Ješću rukama, baš me briga. To je tako ukusno, ne mogu da verujem. Da li ovo san? Ja kao da sam u nekom slatkom raju. Blago njoj? Da, blago meni. Šta da se radi? Dobro. Sipat ću sve na sto i možete i vi da se poslužite. Stvarno? Da, uživajte. Hvala. Wow, koliko čokoladnih kuglica. Wow, super! Blago meni! Pogledajte! Jedva čekam da probam. Da! Ups! Žao mi je. To je bilo presmešno. Jeste u vezi sada? Ne bre. Dakle, vreme da probam svoju srednju porciju. Sipat ću sve na sto. Da, tako je. A sad ću staviti staklo preko. Pažljivo. Da, odlično. I stiskam. Super, uspeo sam.
Aha, baš sam ja. A sada gledajte šta ću uraditi. Sipam sve mrvice u kantu. I sad imam gomilu čokoladnih mrvica. Odmah ću probati. Oj, to je jako ukusno. Još bolje nego čitave bombone. Oh. Ma bežite bre, hoću da izvučem bombonu. Eto, uspela sam i ništa se nije desilo. O ne, šta je to? Moja kula se raspala. Ali znate, to nije loše. Mogu jesti ovako. Da, možemo i mi jesti. Jako ukusno. Čekajte, ali ja vam nisam dozvolila da jedete moje bombone. Moram sve brže pojesti. Nećeš nam zabraniti. Da, i mi ćemo da idemo. O ne, nemojte, molim vas. Jo, što? Ostala je posljednja. Moje! Da, uspela sam. Haha. I hvatam. Pala sam. Kako je smotana. O ne, to su ljute nudle. O, jao, ja imam srednju porciju. Samo ne to. Jao, drugari. Izgleda da neću preživeti ovaj dan. Nije mi dobro. A šta? Ja počinjem? Okej. Valjda mi ništa neće biti od tako male porcije. Odmah ću da probam. Pa, znate, nije loše. Ozbiljno? O ne, a sada tek osjećam vatru. Prošlo je. Šta si uradila? O ne, spalila si moje nudle. Nije da sam tužan, ali nemam šta da jedem. Hajde, šta ti je, uzmi viljušku i kreni. Pomoći ću ti. Hajde, reci ja. Neću. Šta si uradio? Nisam tražila pomoć. Ali sada tražim pomoć. Gorim. Užas. Ovo je jako vruće. To je bilo moćno. Jadna moja kanta. Šta je sve doživela? O, kako sladak meda. Ja imam većak medu. Tako je lijep. Dragi moj. Da, nije loše, ali gledajte moju porciju. To je pravi meda. Jeste vidjeli? Šta to radite? Hej! Prestanite da maltretirate mog medu. Pa dobro, baš si bezobrazna. Onda ću krenuti da jedem svog medu. Uzimam ga i stavljam u usta. O, da. Obožavam čokoladu. To je tako ukusno. Šta je unutra? Nešto žuto. To je bila bombona. Hej, mala, jel ti možda treba pomoć? Beži, bre! Ne treba mi pomoć. Svog medu ću pojesti sama i već znam kako. Pripremila sam vruće mlijeko. Aha, sad ću ga sipati na mog medu. Super, čokolada se istopila. Sada uzimam kašiku i jedem sve kao cornflakes. Ovo su bombone sa čokoladnim mlijekom. Šta može biti bolje? To je tako ukusno. Blago meni. Kašika mi ne treba, ješću ovako. O,
Da. Ja sam završila. Konačno. Znači mogu ja da krenem. Uzet ću nož i iseći svog medu. A? Zašto neće? Hajde bre! Hajde! Jao, to je preteško. Ups, izvinite. Sve u redu. A? Moj med je pukao. Ne brinite. Sad ću sve popraviti. Eto. A? Šta se dešava? O, ne. Ne, nemoj, molim te. Nemoj da se raspadaš. Gotovo, ne diram ga. A! Jao, sve se prosulo. Super! Opet deliš sa nama hranu. Ali ne. Dobro, neka vas. Ješćemo zajedno. Opa, to je nešto zanimljivo. Žele flaša, tako je cool. Da, i ja imam žele flašu, ali malu. Tako se trese. Jao, ja sam dobila tako malu flašicu. Blago vama. Hej, nemojte da mi se smete. Neka je moja flaša mala, ali sigurno jako ukusna. Odmah ću je probati. Da. Jako ukusno. Bellissimo. Ja sam završila. Ko je sad na redu? Očigledno ja. Šta si bre uradila? Okej, nema veze. Moja flaša je i dalje ukusna. Obožavam ukus kole. To je tako dobro. Imam ideju. Otkinut ću komad i staviti ga u presu. Aha. A sada stiskam. Gledajte. Napravila sam puno žele bombona. Wow, to je nevjerovatno. Da, ali vi to nikad nećete dobiti. Ove bombone su samo za mene. Da, tako su ukusne. Hej, ko je to? Šta radite? Ne bre! Sklonite se od mojih bombona. Odmah! Moram sve brže pojesti. Tako je, još malo. Eto, ništa nećete dobiti. Ne mogu da verujem. Baš si Cicija. Ali ja svakako imam veću flašu. Hajde, skidaj se bre. Ne vidim ništa. Okej. A sad ću razlomiti ovu flašu. O da, uspeo sam. Cool. Imam 2 polovine. Uzet ću lopatice. I gledajte kako radi pravi majstor. To je to. Sve sam isekao na lopatice. Svaka mi čast. Wow, cool! A gledajte sada. Bacam sve kocke u vis i hvatam ustima. Hoćete vi, devojke? Hvatajte! Hvala. I jedna kocka za mene. To je to, sve sam pojeo. Tako si dobar. Šta je to? Kisele bombone? Ja imam veće pakovanje. O ne. Joj. Ali ja ne podnosim kiselo, ne. Šta? Imamo samo 3 minute da pojedemo sve. Hajde brže. Okej, odmah počinjem. To nije loše. Utrnulo mi je lice. Prošlo je. Hajde, sad ti. Da, jedem. Stavit ću sve bombone u usta. Joj! Ne, dosta, jesi živ? Odlično. O ne, sada ja? Drugari, možda ipak neću. Ostao je samo minut, hajde, pomoći ćemo ti. Hajde,
Ajde, jedi dušo. Ali neću. Hajde, ostalo još malo. Aha, to je to. Stigli smo na vreme. Dobro je. Jao! Tek sada osjećam efekat. Joj, jadna.